izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan! Ćemo se sada nadovezati na jučerašnju priču o danu zaljubljenih. Sa nama u studiju je seksolog Aleksandar Milošević. Dobar dan, kako ste? Dobar, pa evo nije loše. Pričamo o lepim temama, o ljubavi, je li tako? Vaša tema, kako ste rekli malo. Pa dobro, jeste, na neki način, ali nažalost sve manje i manje ima. Već sa 40 godina ste u tome, ali ja pre svega moram da vas pitam da li je pečenje afrodizijak, pošto smo evo videli, da li je pečenje afrodizijak? Pa ne, mislim da mast nije dobra stvar i da utiče loše baš i na tu seksualnu želju, na testosteron i muškarce i žene, naravno. Tako što jednostavno previše energije im daje, taloži se, a masni ljudi su skloni i tumorima i jednostavno nije dobro to. A dobro, može ponekad pečenje. Pa dobro, sve može ponekad, ali ne treba. Umereno, da. Mi smo danas rešili da malo razbijemo neke tabue, da pričamo sa vama, da vas zapravo pitamo nešto što mislim da bi vas mnogi ljudi pitali, ali možda ne dolazi u situaciju da pitaju seksologa zapravo za mišljenje ili ih je sramota da diskutuju o tome. Ja sam nešto čitala neko istraživanje, to mi je bilo jako interesantno, pošto juče bio dan zaljubljenih, da zapravo najveći broj začeća se desi za dan zaljubljenih ili novu godinu i praznike generalno. Kada su ljudi opušteni, kada ne moraju na posao, kada ima manje stresa. 8. mart. Da, kad jedino žene dobiju cveće, ali sigurno da su odmori pre svega sami tim što niste zauzeti, niste na poslu ceo dan, niste nervozni, dođe do opuštanja i naravno da to koristi za seksualnu komunikaciju koju, eto, rekao sam i da ljubavi sve manje ima. Nažalost, ta komunikacija je sad baš, mislim da se nailaze generacije koje će biti dosta otuđene. Da je komunikacija uopšte ugrožena, pogotovo među muškarcima i ženama. Vi sve manje viđate mlade ljude koji su u parovima, ja u školi gledam, niko se ne drži za ruke, devojka i muškarac, niko se ne ljubi, niko se ne grli i to je jednostavno nekako smanjilo se. Mi u naše vreme bilo uvek parova, ljudi su bili zaljubljeni, ta ljubav, u stvari zaljubljenost iz tih školskih dana nekad se i završavala ljubavlju, je li tako? To je viši nivo veze, zaljubljenost prođe posle dve godine, to je više biološki jedan proces kad se vama neko sviđa i sa manama i bez mana, svojim vrlinama. Međutim, posle kad se prođu ti procesi moždani, kad se smire hormoni, postaje ili ljubav ili ljudi se razdvajaju. Mislim, to je to. A ljubav je nešto što smatra se da povezuje ljude, da vi prava ljubav, da vi želite dobro samo svom partneru ili partnerki i možete da čak i oprostite neke greške i da je prihvatate sa njenim manama ili njegovim manama, ako ima vrline pogotovo. Tako da ljubav ne traži sve idealno da bude. A je li onda, znači, posle dve godine, dok traje ta zaljubljenost, treba da raskidamo ili... Pa počinje, ne, počinje realna veza. Ako se ne stvori privrženost i ljubav, ne pređe to... Ako posle dve godine ne pređe u ljubav, onda... Da, onda tu nema šta da se traži. Da. A kako je moguće onda da parovi kažu da su zaljubljeni posle 8 godina veze? Pa dobro, oni ne razumeju te procese. Zaljubljenost je jedan biološki proces, to sam rekao, gde se luči oksitocin, gde se luče ti hormoni sreće. I vi bukvalno slepo gledate svog partnera ili partnerku i jednostavno sve vam je dobro, sve vam je lepo. Međutim, posle dve godine, otprilike godinu i pol, nekad i kraće, nekad duže malo, dolazi do smirivanja tih hormona moždanih, hormona sreće i onda se realno gleda ta osoba. I ta osoba, kad je gledate realno, može da se nastavi, ne da se budete zaljubljeni, nego privrženi toj osobi, ili počinje razdvajanje onda neko. Kada pomenemo tu komunikaciju muškarca i žene, sve više vidimo da su ljudi u braku i da posle nekoliko godina se žale da nemaju jednostavno seksualno aktivan život, da to ne teče kako bi oni želeli. Je li to dolazi do toga baš zbog toga što, da kažem, prestane ta zaljubljenost? Pa jeste, to je glavni. I dolazi u neku normalnu, jer uvek u toj fazi zaljubljenosti je to ili preterano ili ga nema uopšte. I tu dolazi do komplikacije. A, može u fazi zaljubljenosti da nema uopšte? Pa može da bude strah nekih, pogotovo muškaraca, strah od neuspeha. Ako devojke je anorgazmija jedna koja onda tera devojke da glume malo, da prave nešto od toga. Ali žene imaju taj proces da nemaju taj nagonski
potrebu za seksom kao muškarci zbog testosterona. Žene imaju jako malo testosterona, tako da su u terapiji kod starijih žena pogotovo koje gube nagon, dodaje malo testosterona da bi im se vratila ta želja seksualna, a pogotovo što je strah i kod jednog i kod drugog u tom procesu upoznavanja i onda se često muškarci javljaju doktoru zbog svoje impotencije ili seksualne slabosti, a žene pak se retko javljaju kad imaju taj problem. Obično se javljaju starije. Mlađe žene to nekako podnose baš zbog toga što su manje nagonska bića. To je jedan profesor lepo objasnio razliku između muškaraca i žena. Muškarci su on-off, pojačalo, a žene su predpojačalo sa mnogo potencijometra. One su mnogo realnije u toj fazi zaljubljenosti. Kada sam čitala nešto što ste pričali, rekli ste 50% muškaraca ima problem sa potencijom, a 50% žena nekako glumi orgazam, pa tu dođemo do neke jednakosti. Pa jeste, to se stavlja znak jednakosti, te dve stvari. Žena, baš zbog toga što se boji ili ne prijaje sam kontakt s muškarcem, ona teško doživljava orgazam u kontaktu sa muškarcem, a sama može. I sad tu treba mi da im pomognemo psiholozi, pogotovo terapeuti, psiho, da im pomognu da prevaziđu taj. Ali žene stvarno se retko javljaju nama, a ginekolozi se ne bave time. Seksualnošću žena, gotovo većina ginekologa, tako da možda i ne znaju, zato emisija nije loša da znaju da ima ljudi koji se bave baš i ženskom seksualnošću. A muškarci, kod mlađih ljudi najčešće je strah od neuspeha. On čim počne da razmišlja da li će uspeti, da li neće, pogotovo ako mu se jako sviđa devojka, on će hteti da bude nešto supermen neki. Je li to onda znači da je kod muškaraca ili kod žena sve zapravo u glavi? Pa jeste, kod mlađih ljudi, ali ima uvek procenat kod mlađih i organskih problema urođenih, a kod starijih se tamo od 40. 50. godine već javljaju bolesti. Znači šećerna bolest, povišen pritisak direktno utiču na slabljenje erekcije, to su organski problemi na koje se posle nadovezuju i psihički, jel tako? On kad vidi da počinje da ne uspeva, on pozabrine se i onda ima i strah misli. Čim misli mnogo o svom polnom organu, on ne može da postigne. Znači, ne treba misliti, jer seksualna komunikacija treba da bude igra jedna, zadovoljavajuće zadovoljstvo, a ne posao. Ja bih se sad malo vratila na ovo što ste rekli, da mnoge žene ni ne znaju zapravo da mogu da se obrate nekom ko se apsolutno bavi time, da se više vam obraćaju muškarci. Kako žena da zna šta je zapravo problem što ona, recimo, ne može da doživi orgazam u toku seksa? Pa evo ovako, procenti neki koje sam na kongresu, jedna divna profesorka je pričala iz Danske, gde su žene slobodnije pa mogu da pričaju, da se žale. Kod nas je verovatno zbog tog patrijarhalnog vaspitanja žene jednostavno ne smeju to da rade. Tabu tema. Da, i boje se da pokažu svoju moć seksualnu muškarcu, da on ne uplaši se i pobegne od nje. To je jedan razlog, ali kaže da koliko nisu nagonske, znači oko 65% žena masturbira. A veliki broj i ne masturbira, baš zbog tog nagona. A kod muškaraca 95% masturbira u mlađim danima. Tako da, 95% žena može da doživi orgazam pri masturbaciji, a u kontaktu sa muškarcem oko 50% doživljava. Tako da je tu možda i malo nespretnost muškarca, strah žene, to je malo i zbog društva. Zato kažu da je najbolji seks, da su najzadovoljnije žene slobodne, koje ih ima u Austriji, ima u Danskoj, ima u Švedskoj, a u ovim patrijarhalnim zemljama kao što su muslimanske zemlje, gde su žene u stvari neslobodne, one su nezadovoljne. A tako su Italijanke, gde je dosta tradicionalna stvar i Srbija verovatno tu negde. Negde između. A koliko ta masturbacija zapravo utiče na seksualnu aktivnost? Pa, masturbacija kod mlađih ljudi u pubertetu, naravno, je relativno normalna stvar. Ali šta je opasno za ove mlađe generacije? Njima je pornografija izložena i na telefonima i svuda. I masturbacija sa pornografijom upravo gasi želju seksualno prema objektu, prema živoj ženi. Ona više ti je to zamišljeno i to je u glavi muškarca. I on kad izađe na kontakt, na ring, što kažu sa ženom, u jedan mali rat, on tu obično stane. I zadovoljava se, lakše mu je. Ovo nije borba, on je sam sa sobom i to
praktično svi skoro mogu da dožive. Međutim, česta je pojava da oni ne mogu sa ženama, znači sa živim objektom, da komuniciraju. I o tome sad se sve više na kongresima govori, baš o toj poremećenoj komunikaciji. Mi prvo što im kažemo da zabranjujemo masturbaciju, to je jedna stvar, eventualno zajedno kad su, da može da se pomogne masturbacijom ako ima problem, i zabrana gledanja pornofilmova za starije. A mlađi u pubertetu, naravno, ne možete da im zabranite. Da. Međutim, a pogotovo telefoni su dostupni klinicima od 3, 4, 5 godina već sada. I zamislite na njihov mozak kako utiče pornografija dostupna. Nekako naša generacija pre 40 godina nije imala tako dostupnu pornografiju. Bilo je čik neki časopis da smo čitali to i tako dalje, ali nije bombardovana kao danas, mlađa populacija pornografijom kao što je sada, gde su zadati lažni ciljevi i njima se spravi onda kompleks, bukvalno, od tih, to je filmska produkcija koja tu i malo izveštači to sve, tako da nije to realnost seksualna. Tako da mislim da je to loše. Kada smo pomenuli malo pre to koliko su žene slobodne i koliko nam fali komunikacije i ljubavi generalno. U poslednje vreme sve više imamo parove, zapravo ljude koji se opredele da imaju odnose na jednu noć, nikad se više ne... To je postalo normalno, nikad se više ne vide sa tom osobom ili se vide tako ponekad. Je li to može da bude dobro ili... Pazite, ako je seksualni kontakt samo nagonski, to je najniži nivo kontakta, je li tako? Pa postoji privlačnost, to je malo viši, pa postoji zaljubljenost i onda na kraju ljubav. Znači, ja dodelim na četiri neka nivoa. Znači, to je baš onako nagonski. To je jednostavno najdalje od veze i od ljubavi. To je nekako, ne znam, to je... Ipak po meni ne slažem se sa tim načinom života. Ponekad može da se desi to, ali to da bude stil života, to je, mislim, pogrešno. A to ruši, znači, odnos jedan koji se gradi. Vi kad uđete u vezu neku ozbiljnu, vi normalno morate da se posvetite i da gradite taj odnos. Ne može da veza se izgradi, ako se ne izgradi, ne može da bude privrženosti. Ako postane privrženost, onda seksualnost bude realna i bude lakša za ostvarivanje i lakše se dolazi do uživanja pravog igre. I onda to može da traje dugo. Dogod je čovjek zdrav, može da traje i u ozbiljnim godinama. Što pokazuju i glumci, ovi čuveni, što su decu neku dobili sa 80-70. Robert De Niro, tako i... Da. Tako da, seksualnost traje ceo život, ali se razvija, znači, od one bukvalno nagonske u pubertetu, ide polako ka tome da penetracija nije neophodna za seksualnost. Mm-hmm. Seksualna komunikacija može da bude na nivou priče, na nivou dodira, znači maženja, a ne mora uvek da bude penetracija, pogotovo kod starijih ljudi. Tako da, menja se i telo biološki i menja se mozak. Mozak isto sazreva. On seksualno je opredeljen već do treće godine života. U trećoj godini života on već osjeća se ili je žensko u muškom telu ili je normalan, mislim ne normalan, nego je uobičajen, znači heteroseksualac. To je identitet neki koji se gradi. On se gradi, ali se menja pomalo sve do duboke zrelosti, pa čak i do starosti. Znači nismo isti u 30 godina i u 50 i 60 i biološki, možda no. Menjamo se, sazrevamo na neki način. Tako da se i seksualnost menja. Ona je, neko stane na nivou nagonskog, znači na nivou osnovne škole, neko završi srednju školu, neko i fakultet, a neko ide na postdiplomski. Je li tako? Tako. Tako i seksualnost. Kao i kod škola. Ako je stalno ista, onda je to životinski odnos. Ako je promjena neka, stalno, znači ide u nekim drugom pravcu, onda je to prava stvar. Ne kažem da treba vežbati preterano, ali svakako komunikacija. Pa evo, sam razvoj, znači prvo se izborio 60. godina muškarac, kad su počele slobode, seksualna revolucija, muškarac na kongresima naših koji su se bavili time. Posle toga, on je trajao 15 godina, je bio jedina tema i onda smo muškarca potpuno observirali, čak su i pilule napravili za njega i injekcije neke svašta, kao lekovi. Žene, za ženu nije pronađen pravi lek. Ima znači to što sam rekao, testosteron, eventualno kod starijih žena. Ali nije pronađen žena. Žena je posle muškarca bila fokus naših kongresa. I opet 10-15 godina, a sad je komunikacija fokus. Jer vide da je komunikacija ugrožena. Da je to najvažnije. Najbitnije, da. Mislim, sve se promenilo. Ja verujem da će ova generacija koja nastupa da bude dosta drugačija od nas.
Mislite, pa vidite da, bolja ili... Da, tehnika, ne, iznutra. Duša, mislim, to je bitno. Pa vidite da se sve više razvije industrije veštačkih lutaka i tako dalje. Tako da će komunikacija koja sve manje ima biti. Ljudi su postaju otuđeni u celom svetu i kod nas. I druženje, pa ja kažem da je telefon koliko je dobar, da bi trebao da bude sredstvo komunikacije, on je preterana komunikacije telefonske. Mi smo morali da izađemo kao mladi da se nađemo negde sa društvom, tako? Da se zovemo. Pa mislim, i mi isto odeš, kucaš na vrata, zoveš na kapiju. Da, kucaš na vrata, izađeš iz stana. A oni su u stanju ceo dan da gledaju mobilni telefon i da komuniciraju sa kratkim rečima. Znači, tu se i govorništvo i baš razgovor gubi kao prava stvar. To je isto realnost jedna. To gubi se realnost, mislim, to je to. Mi ćemo se vratiti da nastavimo ovaj razgovor. Imamo još puno pitanja za vas, ali moramo sada da vidimo šta se nešto dešavalo u Osijeku ovih dana. Pa ćemo se vratiti na razgovor, da odgovaramo na sva pitanja i da pričamo o tabu temama. A Aleksandar Prijović je održala već dva koncerta u Osijeku. Hajde da mi pogledamo kako je bilo. Moj dan, blic dan. Evo, videli smo kako je to bilo u Osijeku. A ja moram da vas pitam sada koliko javne ličnosti utiču i doprinose tome da se zapravo priča o problemima, o seksualnom životu i tako dalje. Pa dobro, javne ličnosti su na neki način dominantne i one naravno da utiču na raspoloženje i mišljenje populacije. Imaju toga, evo sad kralj kad je rekao, stvarno su povećali broj engleske, mislim, povećali broj pregleda za prostatu. Znači, utica ima, sigurno, javne ličnosti. Tako da je lepo pričati o tome, pogotovo oni bi mogli da koriste svoje autorite za takve stvari, recimo. I da, to je jedna vrsta slobode onda. Oni su slobodniji od običnog prosječnog čoveka. Tako da bi mogli da uvedu to u neki razgovor, jer taj način, pa evo, pogledajte koliko izgled neke osobe utiče na žene, recimo. Marilyn Monroe, kad je bila živa, sve su plave bile. Kad je ceca naša pevala bila u centru pažnje, sve su žene crne bile. Tako da sve to utiče na jedan pametan govor javnih ličnosti bi mogao da utiče na prosvećenje naroda. Da, a koliko muškarci, šta kaže vaše iskustvo, koliko muškarci zapravo dolaze na preglede i kod urologa redovno? Pazite, kod nas postoje analogija između bol i bolnica. Oni obično dođu kada ih zaboli nešto. Muškarci su čudni, malo čudniji od žena, mogu da kažem deca, recimo, kad dođu na pregled. Devojčice se uplaše, ali ćute, a muškarci se deru, plaču. Znači, ima razlike u tim mentalitetima i razlikuju se jednostavno, što je dobro, mislim da su slični, to ne bi valjalo. Tako da, muškarci dođu stvarno kad dobiju simptome, znači dobiju bolove, otežano mokrenje ili tako nešto, i sramote se da kažu svoj problem. Znači, još uvek, znači, pravi seksualni problem. Oni su došli, sve izmišljaju, sve. Ja ih sad sam uveo, naravno, zadnjih 10-15 godina. Uveo sam to pitanje, uvek svakog pitam, je li imaš seksualne probleme, ali imate. I onda obično kažu da imaju. Znači, to je u stvari razlog bio što su došli. A ne prostata ili ne znam šta drugo. Ali nemaju hrabrosti da krenu sa tim. Nemaju u početku, da. Mada se to malo menja slika. Ipak dođu neki, prvo kažu to mi je glavni problem. Ponekad povežu nešto drugo, ali menja se slika, malo se opušte, opušteniji su kad dođu kod mene. Možda sam ja utisao, pošto sam često pričam o toj stvari, pa nekako... Definitivno to što ste u medijima i što otvoreno pričate o ovim temama utiče. Sigurno sam. Utiče, sigurno. I govorim o tome, eto i taj pregled prostate, recimo, je vrlo bitan za svakog muškarca posle 50. godine. Jer se stvarno javljaju i kad se javi u 50 godina tumor, ređe se javlja nego u 70. Ali u 50 kad se javi, on skoro ne izleči. Uglavnom ne izleči. A kod starijih, od 75, on može da se zaleči. Sa koliko godina jedan muškarac treba da krene, dečak? 50 godina. Sa 50? Da, za sve bolesti. Nema potrebe ranije. Da, treba i u pubertetu, naravno, treba dete, znači na rođenju, da ga pogleda iskusni pedijatar ili specijalista neki, ako ima problema. U pubertetu da se vidi da li to sve ide kako treba i posle od 50. godine na jednogodišnji pregled. Znači, pre 50. muškarci ne bi trebali da dolaze na neke redovne preglede? Pa pre 50. ne, ako nemaju tegobe. Mislim, to bi bilo preopterećujuće i za zdravstveni sistem i za pojedince. Sad, mislim, ima hipohondera tih koji dolaze svako malo. Dolaze svaki čas na preglede. Stalno izmišljaju neke bolove, neke bolesti i to nije lako, mislim.
Ja moram da pitam nešto ovako. Od kad smo krenuli sa razgovorom, želim to da pitam. Čini mi se da sve više postoji problem to što su žene kako prolaze godine, onako jače, dominantnije, više rade, više ide ka tome da grade karijeru i da muškarci imaju problem. To smo pričali, ako se sećate, kada smo bili u emisiji Ubliženi. Kako zapravo dođe do toga da muškarci imaju taj problem da priđu i ženama i možda i zato nastaje taj problem u toj seksualnoj komunikaciji? Jel mislite da je to možda problem? Pa dobro, ima različitih muškaraca, ali ima muškaraca koji stvarno imaju strah da priđu. Jer ja sam da i rekao, ta komunikacija između ženskog i muškog, to jeste neka borba. To diže malo te hormone, adrenalin recimo, koji se podiže i u ratu. Znači, on je protivnik seksa. On kod muškaraca drži. Znači, ako je on uzbuđen previše, ako je eto, žena moćnija od njega na neki način, ako se to njemu čini, on će se uplašiti, verovatno. Ne prija to muškom rodu. Pa ne vole. Mislim, zbog toga se žene i vaspitavaju tako da prikrivaju svoju seksualnost. Na kraju one se i biološki, kad pogledate ženu, njoj ne vidite, sem dojki, ne vidite polne organe, kad stoji uspravno. Tako jasno. A kod muškarca se to jasno vidi, da to je njemu bitna alatka, što bi rekli, da je stalno gleda i da klinci da je mere. Kvantitet mu je vrlo bitan u svemu i u seksu, u broju seksualnih odnosa. Obično će oni da preteraju kad su mladi zbog tog kvantiteta, neće razmišljati da jedan seksualni odnos treba da bude zadovoljavajući. Onda ne treba ponavljati to pet puta. Ali su oni takmičari i to je obično takav duh mladih ljudi i pod uticajem velike količine testosterona. Oni su u akciji. Međutim, ova gospođa, ta profesorka je lepo objasnila da u seksualnim kontaktima nije bitan broj kvantitet, nego je bitan kvalitet. Znači, dovoljno je i jedan put mesečno imati odnos ako je on dobar. Bolje nego pet puta dnevno da žena ostane nezadovoljna. Jel to pričamo, na primjer, u jednom danu, ako postoji više puta, to ne podržavate to ako nije... Pa ne, da to nije praksa. To može da se desi nekad kad ste vi nekako posebno inspirisani. Ali kažem da to nije uslov, niti je to bitno toliko. Jer vi komunikaciju ne morate samo seksualno da imate. Možete, ali morate malo i da pričate. Razumite, kad bi stalno se bavili seksom, ne bi ni pročitali knjigu, ne bi ništa. Jel tako, moramo malo... Zamislite, naučnici, ovi vrhunski umetnici ili naučnici, nekad, evo Nikola Tesla, pitanje koliko je on imao seksualnih kontakata, bar prema pričama, jer je on zapostavio taj kontakt da bi svoju seksualnost preneo, tu energiju preneo u nauku. Da. To ga je ispunjavao. Znači, nije, seksualnost je ogromna naša energija koju ćemo mi ili potrošiti samo na to ili ćemo preusmeriti nekad i na učenje, na školovanje, na... A i kao što ste rekli, što nas ispunjava, u seksualnost spada i maženje, češkanje, pa da, i pa sve to tako. Pa i večera lepa da vi razmenite tu energiju i to je neka vrsta seksualnosti. Da. Za muškarca je lovca, recimo, koji voli da puca na životinje, na žive stvorove. Kod njega je orgazam kad povlači oroz i kad ispali metak. Doživljava neku vrstu zadovoljstva, prađenja. A jel može uopšte da se odgovori na pitanje kome je bitni seks, muškarcima ili ženama? Pa mislim da kad se vole i kad postoji jedna dobra veza i kad je lepo jednom i drugom, da je oboma onda jako uspešne žene mogu da dožive više orgazama pojedine žene kad su opuštene. Tako da, za razliku od muškarca, takav je hormonski status. Znači, žena luči se prolaktin posle orgazma. Prolaktin je hormon koji direktno ubija muškarcu seksualnu želju, jer to je hormon dojenja, hormon mira. Ko žena, on, pošto ga ima u većoj količini, on ne može da dovede do impotencije. Muškarac mora posle svakog seksualna većina, znači jako mali broj, može da nastavi drugi. Mora da se odmori malo, da stane, a žena može da nastavi. Kako komentarišete to što kada su ljudi u braku dugo i čujemo u posljednje vreme pogotovo i poznate ličnosti, ali pogotovo u posljednjih, recimo, 10 godina, prevare. Muškarac ima lepu ženu, prelepu, zgodnu, onako kad je čovjek vidi stvarno fenomenalno da izgleda i vara tu ženu sa nekom devojkom koja je možda, na primjer, mlađa ili izgleda izazovnije. Zašto? Pa dobro, nekad varaju i sa ružnijom ženom i sa... Znači, nije pravilo to. Ali opet postoje razlozi. Ja mislim da generalno razlog je to što je muškarac nesiguran u sebe i želi stalno da potvrđuje svoju privlačnost, svoju tako snagu i ima taj testosteron čudni da ga stvara mu nagonski odnos prema seksu. Kod žene je to manje izraženo zbog toga ona kad prevari, ona obično onda
i ode. Kažu, žene varaju emotivno, a muškarci fizički. Mnogo više emocije unesu, jer žena, da bi mogla da ima uspešan i zadovoljavajući seks, ona mora da unese emocije. A muškarci ne moraju. Pa ne moraju toliko. Da, da. Mislim, sad, opet kažem razlikicu. Neki muškarci moraju, a neki imaju taj nagon patološki da... Mislim, sve u prevelikim količinama ne valja. Kao i pričao sam na emisiji o fetišu. Fetiš može da bude simpatična stvar ako je umeren. Ako je to lepa noga ili neki deo tela koji je lep. Ali ako je fetiš toliko izražen da vi bez toga ne možete da funkcionišete, onda to, to je patološki već. Šta je najčešći fetiš? Ako je fetiš prema predsedniku ili kralju toliki da, da vi ne možete zamisliti život bez njega, to je isto patološki fetiš. Znači, mora biti nekako umren i da ne bude to patološki fetiš, ali može da vam se neko sviđa ili ne. Da. Šta je najčešće kod nas kada ljudi dođu da vam kažu? Koji šta je najčešći fetiš? Fetiš na našem podnevu? Pa kod mladih je u čemu, mislite, najčešće? Zašto? Pa onako, za šta ljudi najviše kažu da je njihov fetiš u seksualnom odnosu? Pa kada ne, dođu kod vas? Ne pričamo mnogo o tome, ali ponekad pričamo. Ovaj, pa najčešći, ja mislim da je fetiš, su stopala žene. A je li imate ovako za kraj neku poruku za sve muškarci i žene koji sad gledaju? Pa dobro, neću da ih zovem da dođu ako imaju problem kod mene, ali da treba da neguju i da vežbaju svoj, umereno da vežbaju seksualnost i da pokušavaju da uđu u rat, da se ne boje toga, da je tako će još kao i mladi da probaju da imaju komunikacije, da se ne boje žena. Sad su žene slobodne, slobodnije nego što su bile, tako da počinju da pokazuju svoj ćud, možda i preterano. I ovaj, toga se muškarci boje, ja mislim. Jer žena je seksualno biće čak moćnije nego muškarac. Žena jednostavno takva je i ovaj, može i bez... Znači, njoj je prijatno i kad ne doživljava orgazam, ako je nije bolno nešto ili neprijatno. Tako da je ona sama sa sobom po nekim procentima može za 2,5 minuta da doživi orgazam. Neke žene mogu čak i sa pogledom i dodirom da dožive sa nekim autoritetnim muškarcem. Ali muškarcima je potrebno, oni u masturbaciji žene za 2,5 minuta mogu da dožive orgazam, muškarcima treba prosječno 4 minuta. Znači, duplo su brže. Definitivno su žene nadmoćnije, nadmoćnije u tom smislu. Hvala vam mnogo što ste bili. Što ste bili danas sa nama. I što smo razbili neke tabuje i pričali otvoreno o svemu. Hvala vam još jednom. A naš kolega Marko Sredić posjetio je mesto na kojem je pevač Đorđe David imao saobraćajnu nesreću u Makedoniji.